Dobro večer i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot pratite posljednju ovogodišnju emisiju Oni kažu. I sami znate da obično krajem godine svodimo računa kako je izgledala ova godina koja se upravo završava. I uvijek nam je gost, gradonačelnik Pirota, gospodin Vladan Vasić. Naravno, prvi deo naše večerašnje emisije posvetit ćemo onome što je trenutno najaktuelnije, s obzirom da i sami znate da je u Pirotu još uvijek na snazi vanredna situacija zbog iskakanja voza i šina koji se desio u neposrednoj blizini Pirota, dakle kod Sopota. Pa ja pre svega želim dobrodošlicu i dobroveče gradonačelniku Vasiću. Hvala vam što ste i ovog puta izdvojili vreme za gledalce televizije Pirota. Dobroveče, dobroveče i vama. I nadam se da ćemo sve ovakve negativne stvari ostaviti za nas u ovoj godini, mada ćemo na početku sledeće 2023. godine na neki način imati odmah na početku jednu složenu operaciju uklanjanja tih cisterni, ali ja se nadam da će posle toga 2023. godina biti mnogo bolja. Dakle, danas je petak, sve ovo se desilo u nedelju. Za početak, šta sve sada znamo u vezi ovog događaja? Pa najpre znamo da smo ni krivi ni dužni, ničim izazvani uleteli u probleme, mi kao grad i ja kao komandant štaba. Niti je to u našoj nadležnosti, niti je nešto čime upravljamo i rukovodimo, ali zakonodavac je, kada je definisao zakon o vanrednim situacijama, odredio da predsednik opštine, odnosno gradonačelnik, bude komandant štaba za vanredne situacije, gde su inače sve institucije koje mogu tu da učestvuju, od Crvenog krsta do, ne znam, sektora za vanredne situacije, bolnice, javnih preduzeća i tako dalje i tako dalje. I mi smo se do sada dosta sastajali kad su u pitanju neke, ajde da tako kažem, izraz redovne vanredne situacije. To je možda poplava, eventualno požar, uglavnom su to bile poplave. Nažalost, ovo se desilo sa železnicom kao hemijski incident i to bukvalno u teorijskim nekim okvirima najkomplikovanija stvar. Na železnica, hemijski incident, tu je blizu autoput, tu je blizu alternativni put, tu su blizu sela, nedelje uveče, mrak, pred Novu godinu i inače neka vrsta slabe vidljivosti je bila i zbog magle. I na svu sreću mislim da smo izbjegli katastrofu većih razmera, koji te kako mogla da se desi. Meni sad kroz glavu prolazi, zamislite da se na tom delu autoputa u tom trenutku desio možda sudar dva autobusa. Turističkih autobusa ili šta god. To bi bilo na desetine povređenih, ako ne i smrtnih slučajeva. Na svu sreću, prošli smo kako smo prošli. Nažalost, zaista, nažalost, ja odajem saučešće i poštovanje dvoje preminulih. Imali smo jednog našeg, jednog turskog državljanina i 50-ak je ostavljeno na lečenje, što u kraćem vremenskom periodu, što su odmah pušteni kući. Uglavnom smo prošli bez većih problema. Merili smo kvalitet i vode i vazduha i dan danas merimo i sinoć smo merili, i juče smo merili, nije bilo nikakvih pogoršanja. Na kraju, verovatno, bi da smo hteli nešto da sakrijemo, a nismo hteli ništa da sakrijemo, da vam posla, videli na društvenim mrežama neke ružne slike poput pomora, ribe i tako dalje. Svi smo svedoci da toga nema. Dakle, izbjegnuta je katastrofa većih razmera, izbjegnuta je uopšte ekološka katastrofa. A ja sam od prvog trenutka, dakle u nedelju uveče kad sam primio poziv od MUP-a, pokušao da odreagujemo dobro i mislim da smo to uspeli kao štab za vanredne situacije. Na tome nam svi odaju priznanje. Najpre smo... Bilo je čak nekih priča da se štab nije sastavio u toku noći i da bilo je izjava štab je spavao. Šta ste vi radili za to? Ne, to vam posla. Dakle, nije se sastao ceo štab, ali manji operativni deo štaba, uključujući mene lično, ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije, smo bili na licu mesta, odnosno u zgradi MUP-a u Jevrejskoj ulici, pratili razvoj događaja, koordinirali, vrlo brzo smo doneli odluku o proglašenju vanredne situacije, vrlo brzo smo doneli preporuku ljudima da ne izlaze iz svojih kuća, vrlo brzo smo doneli naredbu da škole i vrtići ne rade, to je sve bilo u toku noći u nedelju, kako smo spavali. Uopšte nismo spavali. Dakle, to smo uradili odmah u nedelju. Nažalost, kažem, krenule su ekipe iz Niša koje imaju specijalnu opremu, nije moglo brzo da se pristupi mjestu događaja, nismo znali razmere incidenta, pošto se nadvio gust dim i beličast dim nad tim delom Pirota,
čak je bila opasnost da je došla, da je amonijak došao direktno u susret sa vodom, u dodir sa vodom, i tek sutradan kad smo podigli dron pod nekim uslovima veće vidljivosti, inače te noći smo pokušali da koristimo i dron i termovizijske kamere, da bi eventualno videli ljude, ako je neko zaostao da ga demobilišemo, da ga sklonimo, da ga evakuišemo. Sutradan smo putem drona videli situaciju i malo smo, da kažem, bili relaksirani u tom momentu jer smo videli da je 4 vagona iskliznulo, da su se prevrnule, ali da nijedan nije došao u dodir sa vodom. A otkud ona informacija, prekidam vas, ali da je bilo 6 vagona? U startu je pominjena cifra od 6 vagona. Da su iskliznule? Da, da. Pa 6 su iskliznule, ali 2 su ostale na vagonima, da tako kažemo, 4 se prevrnulo. Inače 6 ukupno su vagona iskliznuli. I naravno da smo stupili u kontakt i sa Republičkim štabom i preduzeli sve, videli ste, bili ste svedoci. U tim trenucima smo gledali da svim medijima kažemo pravovremenu i dobru informaciju, ne gledajući na novinarsku legitimaciju, i to je, čini mi se, takođe ispravan stav. Imali smo mnogobrojnih uključenja i za strane medije i za naše domaće, jer u tom trenutcima zaista, ako nemate informacije, onda imate dezinformacije. Ako ljudima ne pružite informacije, onda neki hejteri, neki paničari, neki koji žele da se naprave mnogo pametni, oni preko društvenih mreža seju paniku i dele dezinformacije. I mislim da je sve do sada normalno. Evo, danas, juče je deo vagona pomeren, danas takođe, i sad ulazimo u drugu kritičnu fazu, da tako kažem, a to je pomerenje ovih vagona koji su prevrnuti. Ja sam se danas čuo sa Živkom Babovićem, on je pomoćnik načelnika sektora za vanredne situacije koji vodi operativni tim pri ministarstvu, i bit ćemo 2. januara u 11 časova u gradskoj skupštini, održat ćemo štab za vanredne situacije i razmatrat ćemo akcije za pomeranje ovih prevrnutih vagona koji će se već početi sa uklanjanjem 3. januara. Za sada su prve informacije da će ti vagoni koji su prevrnuti najpre da se izvrši pretakanje, što je po meni vrlo logično i pametno, dakle da se podižu prazne cisterne, i najproblematičnije će ostati ova 13. koja ne može da se pretoči, verovatno, ne znam, to će vidjeti ljudi iz Azotare Pančevo najverovatnije, taj tim će to raditi. I ono što mene brine, koji poluprečnik evakuacije ćemo im morati da vršimo i na koje vreme. Prve neke procene, ako ne bude strožih, da ćemo u krugu od 800 metara izvršiti evakuaciju stanovništva, i ja se nadam da će to proteći bez ikakvih problema, ali o tim detaljima ćemo već 2. januara u 11 časova. E sad, mnogi se pitaju šta će se dešavati sa saobraćajem dok se sve to radi. S obzirom da su novogodišnji praznici, dosta ljudi ne radi, u pitanju je frekventan autoput koji ide ka Nišu. Hoće li biti nekog ponovog zatvaranja autoputa? U trenutku dizanja ove 13. sigurno će biti. E sad, ne znam, od njih zavisi šta će nam savjetovati za period pretakanja cisterne. Otprilike će to trajati jedna cisterna jedan dan. Jedna cisterna se pretače, sklanja, popravlja pruga, druga cisterna se pretače, sklanja, popravlja pruga, jedna cisterna jedan dan, ako ne bude malo brže. Ako nam kažu da i u tim trenucima, osim te 13. moramo da zatvorimo saobraćaj, to ćemo i uraditi. Na svu sreću mi smo vrlo brzo pustili i autoput i alternativne putne pravce i vratili normalan život u škole. U tom trenutku, baš u nedelju kad je neko rekao da spavamo, mi smo morali da provedemo i sprovedemo kamion koji je išao iz Niša natovaren gasom za grejanje naše toplane. Zamislite da ste vi u ponedeljak ujutro se probudili da nemate grejanje, koliko bi tek onda nezadovoljstvo i frke bilo. Pa smo u ponedeljak takođe, iako je autoput bio zatvoren, morali drugu cisternu. Dakle, svime time smo se bavili. Odmah smo kontaktirali susedne štabove za vanredne situacije, Bela Palanka, Niš, da isključe preventivno vodosnabdevanje. Odmah smo kontaktirali meštane i Staničenja i Temske da nam kažu kakav je subjektivan osjećaj tog prostora, da li osjećaju miris, šta rade, da se sklone, da ne izlaze iz kuća, da ne koriste vodu. Evo, danas smo im odneli velike količine paketa vode, iako nije potrebno, ali hajde da se pripreme možda za taj trenutak kada ćemo vršiti sklanjanje ove prevrnute. Ljudi se jednostavno plaše nekad, i okej, bolje imati veći oprez nego manji,
pa smo im odneli pakete vode da imaju. Tamo je stalno cisterna, izvršili smo uzorkovanje vode i u Nišavi, to svaki dan radimo, i u površinskim bunarima, jer se deo stanovništva, odnosno njihovih stoke koje čuvaju, napaja iz tih bunara i vodosnabdevanja, sistema vodosnabdevanja okolnih sela, sve je ispravno. Samo, da kažem, mere predostrožnosti su i dalje na snazi, zato nismo ni ukinuli vanrednu situaciju. Da. Neko pita, vratili ste sve u normalu, znači situacija je normalna, a ipak niste ukinuli vanrednu situaciju, znači nešto krijete. Ne, situacija je potpuno normalna, ali je po meni potpuno logično da ne ukidamo vanrednu situaciju sve dok se sve cisterne ne pomere sa mesta događaja. Mnogi se sada pitaju šta je uzrok. Dakle, da li je to što smo praktično svi svesni da je pruga poprilično stara? Dakle, tu nema nikakve dileme da pruga, ne znam koliko godina, ovaj deo nije rekonstruisan. Puno se pričalo kada će početi, stalno se najavljivalo ta rekonstrukcija. Šta je zapravo uzrok ove nesreće? Pa, gledajte, ja uvek podlačim stvar da svako treba da radi svoj posao. Mi smo ovo utrčali ni krivi ni dužni. Znači, niti vodimo računa o stanju železnice, o stanju infrastrukture, tu postoje i razne komisije i razne institucije, infrastruktura železnice Srbije, ministarstvo saobraćaja i tako dalje, tako dalje. I ne bih ja tom problematikom da se bavim. A na kraju dobit ćemo odgovor. Pitanje je samo šta raditi dalje. Dakle, da li u ovom događaju možemo da izvučemo pouke. Mi štaba sigurno hoćemo. Naprimjer, nismo imali mobilni uređaj za merenje amonijaka, vjerojatno ćemo to vrlo brzo da kupimo. U tim trenucima smo morali da imamo odmah protokole za nastupanje, to smo obezbedili brzo, ali nismo imali spremno i tako dalje, izvućemo neke pouke. Nadam se da će i Železnice Srbije izvući pouke. Dakle, moraju da rekonstruišu prugu, ako ona nije rekonstruisana, nije bezbedna, ne smiju da voze. Ako je bezbedna, onda moraju da znaju pod kojim uslovima voze. Ovdje očigledno nešto nije poštovano. Da li je to pretovar, odnosno prevelika količina tereta, da li je to neprilagođena brzina, da li je to stanje pruge, to će vjerojatno istraga utvrditi i tužilaštva, ali i imati istragu i svoju internu od strane infrastrukture Železnice Srbije. Oni imaju neki takozvani centar za proučavanje nesreća. Pa neka proučavaju to i neka izvuku pouke i neka nam kažu šta da radimo. Mi smo kao ljudi koji živimo u Pirotu sada dosta zabrinuti. Znači ja ću tražiti od Železnica Srbije podatak i kojom frekvencom se drugi tovari prevoze kroz Pirot i koji su to tovari i da čujemo kako su oni obezbeđeni i tako dalje i tako dalje. Ja sada moram da vas pitam i to s obzirom da sam čuo dva mišljenja kada su u pitanju sirene. Ljudi su pitali zašto se nisu oglasile sirene. Neki kažu da bi to izazvalo dodatnu paniku s obzirom da ne znam, da mislim da veliki broj građana ne bi znao da li je bombardovanje, šta nas, koji je signal zvučni za hemijsku opasnost. Drugi kažu da su ipak morale da se oglase sirene, jel bi to dalo dodatnu neku dimenziju da ljudi shvate šta se zapravo desilo. Pa, znate kako, ja mislim da smo mi narod koji je sirene čuo samo u trenucima bombardovanja i da nismo naviknuti da se o nekim opasnostima obaveštavamo sirenama i da bi zaista to unelo paniku. A i lepo ste rekli, zvuk za hemijski incident retko ko poznaje kako izgleda. Znači, svi bi verovatno ukapirali... Verovatno su oni koji su bili abehajci u vojsci zaboravili kako. Verovatno ukapirali da je nešto drugo, pored toga se te večeri baš dešavalo i ta nezgoda, odnosno incidentna situacija na Kosovu, mislim da bi izazvali veću paniku. Sa druge strane, mi planiramo za ovu godinu da izradimo akustičnu studiju za ceo grad, a to znači da vidimo koje sirene posjedujemo, na koji način možemo da ih koristimo, kako se one čuju u gradu, da upoznamo sa tim građanstvo, da upoznamo i kako ćemo ih koristiti u narednom periodu i da ih koristimo. Ja sam dobio takođe, znači, u tim trenucima smo zaista imali puno informacija, zakon koji reguliše kako se obaveštavaju građani i zakon koji reguliše kako se vrši prevoz opasnih materija. I za jedno i za drugo, u slučaju incidenta, odgovoran je transporter. Ne ni grad, čak ne ni, ne znam, vlasnici robe, nego oni koji vrše transport. A u ovom slučaju to je Cargo Srbija. I mislim da su ti ljudi iz Cargo Srbija debelo podbacili. Oni sad verovatno pokušati da saniraju štetu ili da angažuju ljude, kao što sam rekao, iz ekipe iz Azotare Pančevo, ali u trenucima obaveštavanja i nas iz štaba i ljude iz Centra za
sektora za vanredne situacije, iz MUP-a i građanstva su debelo podbacili. E sad, i sami ste pomenuli one ljude koji žive u neposrednoj blizini čitavog ovog mesta. Što će se dešavati sa njihovom stokom? Vi ste pričali da ste, kada ste ih evakuisali, posle toga uz pomoć policije pomagali im da odlaze tamo i da nahrane svoju stoku. E sad, ta stoka je bila izložena u najvećoj meri, dakle, ovom dimu koji se pojavljivao. Postoji li nekako i šansa da se njima nadoknade ti neki gubici? Ako ima nekih uginuća, gledat ćemo da to nadoknadimo. Za sad od njih nemamo informacije da je došlo do neke štete ili uginuća. Ali naravno, delovat ćemo kao odgovorna lokalna samouprava. Ako ima nekih uginuća, ako je to zaista posledica dejstva amonijaka, onda ćemo biti solidarni i pomoći ljudima. Još samo kada pričam o ovoj temi da vas pitam, rekli ste da niste bili odgovorni, što je i logično, iskliznuće ovog voza. Eto, imali smo i juče neko iskliznuće kod Zaječara, ali na udaru su prvo bili vatrogasci, policajci i hitna pomoć. Kako ste vi zadovoljni, kako su oni reagovali u čitavoj ovoj priči? Na udaru smo bili svi mi koji smo lečili posledice, da. A uzrok je napravio neko drugi, nažalost. Pa ja mislim su odlično reagovali, zaista, i ljudi iz hitne pomoći medicinske, i to i iz Pirota, iz Niša, sa obe strane su krenuli ljudi, i ljudi iz sektora za vanredne situacije. Vi ste čuli i znate podatak da je dvoje ljudi iz sektora za vanredne situacije pretrpilo neke lakše povrede, dakle ljudi su krenuli da spašavaju živote, ne misleći na svoju zaštitu, što naravno nije nekad pametno i dobro, treba prvo da se zaštitite, čak i u avionu koje je putovao zna, kad ispadne ona maska, ne stavlja majka prvo detetu, nego sebi, da bi posle toga mogla da pomogne detetu. Jer ako ona stavi detetu, možda pogreši pa dovede u opasnost život i svoj i deteta. Dakle, najpre u tim situacijama morate da zaštite sebe, a ljudi nisu baš na to marili, što pokazuje ta činjenica da su i dvoje pripadnika sektora zbrinuti. Dakle, svi su po meni dobro reagovali. I MUP, koji je dosta tokom noći imao problema sa regulisanjem saobraćaja. Ja sam rekao pre neki dan jedan podatak, da su oni te noći ljudi izvukli 150 kamiona sa autoputa, provukli onim alternativnim putem prema Ponoru i pustili što prema bugarskoj granici, što prema Nišu. Znači, u tim trenucima su takođe transporteri koji dolaze iz Bugarske, koji dolaze iz raznih pravaca ka Nišu, iz, ne znam, Rumunije, Mađarske, Hrvatske, bili zatečeni, zarobljeni, ne znam šta da rade. Znači, ne mogu da odu do toaleta, da prespavaju negde, da se nahrane, i mi smo preko 150 kamiona izvukli tokom te noći upravo dobrom reakcijom saobraćajne policije. I kako onda ljude da ne pohvalite? Što se tiče bolnice? Što se tiče bolnice, ja mislim da su isto tamo dobro ljudi odreagovali. Zbrinjavali su ljude, pregledavali, dvoje ili troje su poslali u Niš na dodatne preglede i na bolje zbrinjavanje, svi ostali su u redu. E sada, kad privršavamo ovaj segment, koliko je čitava ova stvar zasenila sve ono što se dešavalo u Pirotu tokom prethodne godine? S obzirom da je kraj godine, pa sada svima je to prva stvar na pameti. Pa upravo zbog toga što je kraj godine zasenila je gotovo sve. Jer mi smo se pripremali i za Svečanu akademiju, i za Dan grada, i za proslavu Nove godine, i za vatromet, i za koncert, sve smo sad to otkazali. Ja se nadam da će to biti tokom januara održano, kada krene normalan život i kada dođe i proslava Svetog Save i kada dođe ponovo sajam peglane kobasice, koga smo takođe 2-3 godine propustili, vratit će se sve na normalu. Ali sad, pred kraj godine, ova situacija je sigurno sve zasenila. A da nije bilo nje i tog nekog incidenta koji je malo pomračio sliku što se tiče ove 2022. godine za Pirot, mislim da je 2022. godine izuzetno uspešna godina za Pirot i za lokalnu samoupravu. Još samo to da vas pitam, je li morao da bude otkazan koncert za novu godinu, pošto to svi pitaju, ako se već sve vratilo u normalu? Pa evo, ja sam vam rekao, dakle, kako bi se vi osjećali da imate koncert i eventualno vatrometa na 5 km od grada imate cisterne amonijaka? Znači, sigurno bi bilo sve okej, ali je neodgovorno. I koliko god ljudi da su pitali zašto je moralo, još sigurno mnogo veći broj ljudi bi pitali zašto nije otkazan. I u takvim situacijama morate da presečete. Jednostavno, ja mislim da smo mogli da održimo i akademiju svečanu, ali takođe bi bilo neodgovorno da nešto slavite, a u trenucima kad, ne znam, su ljudi povređeni ili kad ponovo, kažem, nisu sklonjene sve cisterne
i mislim da smo odgovorno postupili da. Za sve, pa čak i za to. Još samo da vas pitam i završavamo ovu temu, jeste kontaktirali sa ljudima iz Tigar Tiresa, dakle najveća kompanija koja posluje u okviru našeg grada, dva dana praktično nije radio ni Tigar AD, to su očigledno neki gubici, jeste komunicirali se? Ja moram da pohvalim i rukovodstvo Tiresa i rukovodstvo Tigra AD, oni su bukvalno još iste večeri bili sa nama, naravno sutradan su prisustvovali štabu, bili su vrlo kooperativni, shvataju šta je bio problem, zvali su mi iz francuske ambasade tim povodom, iz ambasade Bugarske, dakle imao sam dosta kontakta i sa zvaničnicima, jednostavno su shvatili da je zdravlje i bezbednost ljudi na prvom mestu i postupili su po našim preporukama. Vrlo brzo smo, da tako kažem, kad smo dobili rezultate, te preporuke ukinuli. Imali smo dobar kontakt i sa drugim ministarstvima i sa institutom Batut iz Beograda, sa direktorkom Vericom Jovanović. Dakle, sve te rezultate smo njima poslali na analizu i kad smo pročitali rečenicu da stanje i kvalitet vazduha i vode dozvoljavaju ljudima da se vrate normalnim radnim i školskim obavezama. Mi smo te naše preporuke i naredbe ukinuli, nismo to uradili na svoju ruku. Na svoju ruku smo možda iz predostrožnosti i brzo doneli te naredbe, ali ih nismo ukinuli na svoju ruku. Tako da mislim da je saradnja bila dobra sa svima. Dakle, polako se vraćamo u normalu. Klinici se danas raspuštaju, sportski centar je već najavio da će tokom zimskog raspusta organizovati svoju tradicionalnu božićnu školu sporta, još jedno veliko ime srpskog sporta, Milica Mandić, dolazi u naš grad. Dakle, to je to što se tiče vanredne situacije. Praktično, možemo da kažemo da se vraćamo u normalu. Da, ja se nadam da ćemo vanrednu situaciju do Božića ukinuti, ili tu negde oko Božića. 3. januara dolazi Milica Mandić na otvaranje Božićne škole sportova, što je dobro. Biće tu vjerojatno i Kari Pešić, dakle vraćamo se i toj nekoj vrsti normale. I drago mi je što se ona ponovo, zovemo je Božićna, ponovo se vraća za Božić, pošto se zimski raspust pomerao jedno vreme. Da, bio je februar. I dalje zvali Božićnu školu sportova, bile je krajem januara i februara. Mislim da je pravo vreme od nove godine, 14 dana raspusta, Božićna škola sporta, jedna organizacija i manifestacija gde svi sportski klubovi učestvuju na prelep način, gde su svi sportski tereni i otvoreni i zatvoreni i mnogo drugih aktivnosti pored sportskih terena, sve je puno dece i to je nešto što možda Pirot ima u odnosu na ostale gradove među najlepšim događajima tokom godine. Na početku je godine pa ga zaboravimo na kraju, ali ga svi željno čekamo. Sada Pirot je, ajde da krenemo i sa pregledom ove godine, što se sportske infrastrukture tiče, postao bogatiji za jedan novi teren, dakle sa veštačkom travom. I tu je završen je bazen, dakle sledeće godine, pretpostavljam da ćemo se sigurno kupati i na novom gradskom bazenu. Kako ste zadovoljni sa tim razvojem neke dalje te sportske infrastrukture? Da, mi smo napravili teren sa veštačkom travom, finansirali smo to preko fondova prekogranične saradnje Evropske unije, 400.000 eura, dakle ne iz našeg budžeta i to su te prednosti korišćenja fondova prekogranične saradnje. Pored toga da vas podsjetim da smo tokom 2022. godine kupili i ono što nam je nedostajalo, to je hotel stadion i umetnička dela sva od 1. maja, što je za neke koji se tom problematikom bave možda još veći podvig nego kupovina hotela stadion, da smo sada vlasnici čitavog tog kompleksa, da smo priveli kraju radove na kupolištu i kupolište će sigurno u toku 2023. godine raditi i siguran sam da će obeležiti čitavo leto, jer se nadam da će svakog dana na tom kupolištu biti više hiljade Piroćanaca i ljudi iz okolnih gradova i sa strane. Dakle, trudili smo se da ono što nedostaje gradu damo gradu, dakle da te nedostatke otklonimo, da infrastrukturu popravimo i mislim zbog toga, pored radova koji smo imali na mnogim mestima, u mnogim naseljima, da je 2022. godina što se tiče investicija više nego uspešno. Sada pomenuli smo ovaj teren sa veštačkom travom i pomenuli ste da je grad postao i vlasnik hotela na stadionu. Svi sada se pitaju, znam, pošto razgovaram sa ljudima koji vode decu na treninge na ovom terenu, tamo pre svega treniraju one najmlađe kategorije iz raznih klubova. Svi se pitaju šta će se dešavati sa stadionom. Može li se on rekonstruisati na neki način? I sam sam svestan da ste i vi sigurno čuli tu priču kada je u pitanju Radnički, da će se gurati Dubočica zato što se tamo radi stadion, pa Pirot tek kad dobije stadion može da računa na neki veći status.
Ma mi nećemo propustiti priliku da uđemo u viši rang takmičenja, ni kad je fudbal, ni kad je košarka u pitanju, ni kad su drugi sportovi, bez obzira na postojeće stanje infrastrukture. Imamo mi stadion koji može da odgovori, na kraju krajeva igrali smo tu ligu i sa ovim stadionom. E sad, ako vidite Leskovac, Zaječar, Loznica, to su cifre 15, 20 i više miliona evra za stadion. Mi smo izgurali rekonstrukciju kupališnog kompleksa koji košta, odnosno izgradnju kupališnog kompleksa koji košta 4 miliona evra sobstvenim snagama i 2023. godine ćemo još nekih za ostalih 50 do 100 miliona, ne znam šta koliko je sad završena situacija, isplatiti i to je budžetski podvig. Baš da uđemo u rekonstrukciju stadiona sobstvenim snagama, mislim da za to nemamo snage, rekao sam koliko to košta, ali ćemo videti da uradimo projektnu dokumentaciju ili ćemo bar razgovarati sa Ministarstvom za javno ulaganja, da li možemo da radimo projektnu dokumentaciju za to. Pa makar radili projektnu dokumentaciju i po segmentima. Mislim da je u ovom trenutku najvažnije da se uradi projektna dokumentacija za rekonstrukciju zapadne tribine. To je upravo ova tribina koja je natkrivena i ispod koje je hotel stadion, zato što to treba raditi u celini. I zapadnu tribinu i stvoriti uslove možda i za rad novinara, novinarske lože. Ispod zapadne tribine je hotel stadion, ispod hotela stadion je restoran, sločionice, prostorije za službena lica, toaleti. Dakle, to je srce stadiona. I tu bi trebali da radimo projektnu dokumentaciju. U ovom trenutku bar definisanje projektnog zadatka, zatim okolina, a to je parking ispred hotela stadion i ovaj prostor koji je između hotela i terena sa veštačkom travom. To je također neuređen prostor. Veliki deo tog prostora je u svojini grada Pirota i treba da uradimo projektnu dokumentaciju, pa da onda vidimo šta možemo mi sobstvenim snagama, a za šta da tražimo novac i pomoć od države. Vi ste pomenuli ove cifre koje se tiču bazena. Da se osvrnemo i na ostale stvari, kružni tok, rađene su ulice, kružni tok na Kaleu. Što je po vama najveći infrastrukturni projekat ove godine u Pirotu? Pa ja mislim da je, ako izuzmemo bazen, sigurno su radovi na asfaltiranju ulica u čitavom gradu, tako kažem. Evo tamo smo radili, ako krenemo od petlje Pirot istok i u selu Vojnegovac, asfaltirali smo ovaj deo puta kod Velikog Jovanovca što spaja selo i magistralni put u naselju Poljska Ržana smo radili, u Držini, Dobrodolska ulica, ova petlja kod tvrđave Kale prema i potpuna rekonstrukcija prema Lidlu i prema mostu Gazela i tako dalje, tako dalje. Ja čini mi se ne mogu da pobrojim sve i mislim da mnogo manjih aktivnosti, ali nisu ni male kad se sve skupi, doprinose da je građevinska sezona bila više nego dobra. Ali ako gledamo veličinu projekta, sigurno kupališni kompleks. Kada pričamo o toj infrastrukturi, ono što također upada u oči svima, a svi prolazimo kroz centar grada, naravno, to su i radovi koji su trenutno aktivni još uvek, iako, evo, služi ih lepo vreme, na domu vojske koji je preuzeo grad. Kako ste zadovoljni intenzitetom radova i brzinom? Pa, radovi idu nekom svojom dinamikom koja je zacrtana. I to je objekat koji, čini mi se, pomalo stavljamo van fokusa, a ne treba. S obzirom da je to značajan novac u pitanju, 3 miliona eura, da je to izvor finansiranja Ministarstva kulture, dakle ništa ne ide iz budžeta grada. Mi se borimo da nam odobre još dodatnih 100 miliona dinara za renoviranje sale Doma kulture, s obzirom da je ona u ovom projektu van renoviranja. Vrši se nadogradnja, išli smo sa vama iz medija, videli smo da je nadogradnja izuzetno dobra stvar, imat ćemo još 1500 kvadratnih metara korisnog prostora. Za sada je ideja da možda okrug prebacimo gore na nekih 500 kvadrata, a onih 1000 kvadrata koje sam ja izjavio poodavno da je za IT, treba da ostane za tu svrhu, za razvoj IT sektora u nekom narednom periodu. Da vas podsjetim da već u ZIP centru i onom ZIP centru u objektu kod autobuske stanice, da je sve puno, da su firme, mladi preduzetnici, ljudi iz IT-a napunili taj prostor, što nam je veoma drago, da smo zbog toga otvorili trening centar, da nam je ideja, dakle, da obučavamo ljude i da organizujemo obuke, da stvaramo kadrove za IT, da je u pedagoškoj školi otvoreno odeljenje poslovno-informacijone sistemi po modelu dualnog obrazovanja, da deo tih studenta koji su upisali već sada drugu godinu odlazi u Tigar Tires na
učenje, usavršavanje, edukaciju, da će sigurno tamo naći i posao, da nam je ideja od koje nećemo odustati dok nam ne kažu da je zaista nemoguće i neizvodljiva da se fakultet otvori u Pirotu. Mislim da smo o tome puno pričali i tek ćemo u toku 2023. godine da pričamo. I kada posložite šta će sve da se radi u 2023. godini, da se završi dom vojske, da ćemo mi iz budžeta takođe dosta novca ponovo da upumpamo u putnu infrastrukturu, da ćemo da otvorimo plivački kompleks, odnosno kupališni kompleks, da će verovatno početi da se radi postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda sa KfW bankom, da će verovatno početi da se radi izgradnja kompostane u okviru regionalne deponije i novo telo deponije. Dakle, tamo je dosta novca, u postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda je dosta novca, to su takođe novci koji nisu iz gradskog budžeta, nego iz KfW banke, Evropske banke za obnovu i razvoj. Ja mislim da će 2023. godine biti još uspešnija, iako smo ovu procenili i mislim s razlogom kao jednu od uspešnijih u zadnjih 15 godina. Jedna od stvari koja je obeležila ovu godinu, bar se meni tako čini, je i popis stanovništva koji je sproveden u Srbiji. Eto, videli smo da trenutno manje stanovnika živi u Srbiji nego što je to bilo pre 10 godina i evidentna je činjenica da jedina tri grada koja su povećala broj stanovnika su praktično Beograd, Novi Sad i Novi Pazar. To čini mi se dosta govori o migraciji stanovništva, pre svega, i o tome da ljudi se sele u veće sredine. Koliko same lokalne samouprave mogu neku svojom tom populacionom politikom da urade, da privuku ljude da ostanu u svom gradu? Pa mogu da urade malo i mnogo teško je nešto uraditi na tom polju, zaista to treba priznati, ali moramo da se trudimo. I moramo da kroz tu prizmu populacione politike u narednom periodu gledamo sve. To je prioritet nad prioritetima. I jeste, sigurno je popis obeležio 2022. godinu, on je trebao da bude 2021. jer se na svakih 10 godina vrši popis. Zbog COVID-a je prebačeno godinu dana kasnije i mi smo popis imali 2011. i 2001. Dakle, u tim desetogodišnjim ciklusima. Nažalost, ne znam da li ste videli da zemlje bivše SFRJ, od Slovenije, naravno sve ove bivše zemlje i republike, na ovom prostoru za 10 godina i više, za 20 godina imaju 3,5 miliona stanovnika manje. Dakle, to je neki proces koji je pogodio sve zemlje Zapadnog Balkana, i Srbiju, i Bugarsku, i Hrvatsku, i Bosnu, i nažalost treba se time baviti u narednom periodu. Kada stvar fokusiramo na Pirot... To ste da vas pitam, koja je osnovna strategija Pirota da privuče ljudi? Kada stvar fokusiramo na Pirot, mi tu možemo da vidimo da je tu miks nekih problema i miks nekih uzroka, dakle, povećani mortalitet. Mi smo imali pre 2018. mortalitet negde 700-800 ljudi, najviše tokom godine, 2019. 20. 21. 22. po 1500. Smanjen natalitet, imali smo 700-800, taman se to nekako pokrivalo, sad imamo negde 600, pa 500, pa 400. Vidjet ćemo 2. januara kad obilazimo porodilište koliko će nam reći da se porodilo, mada tu treba imati u vidu da je zbog problema koje je bolnica imala sa ginekologijom, sa pedijatrijom, veliki broj žena se porodio i u Nišu i u drugim centrima, ali sve ćemo to sumirati, na kraju sve su to Piroćanci. Veliki broj bračnih parova sa problemom steriliteta takođe, veliki broj neženja, ja to ponavljam u poslednje vreme, svi imamo neke komšije i prijatelje i možemo to da vidimo. I naravno, migracija, ljudi odlaze u veće gradove. Vidite da i Nemačka ima problema sa stanovništvom, pa sve više olakšava te vizne olakšice i poziva... Za ljude koji žele da rade u Nemačku. To za nas nije dobro. Nekako kao usisivač nam usisava ljude i Nemačka, i Sofija, i mi moramo nekako da se borimo protiv toga. Ja sam formirao Savet za populacionu politiku, tokom januara ćemo razmatrati šta je taj savet predložio. Imamo niz mera, neke mere koje imamo ćemo verovatno preformatirati, ja koristim taj izraz, konsultovat ćemo i tim za populacionu politiku koji je formiran u okviru Vlade Srbije, oni su bili u Pirotu. Ja se nadam da će Pirot možda biti čak i pilot projekat za sprovođenje nekih mera od strane države, tako smo bar u početku razgovarali, pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju mi moramo da se trudimo da grad izgleda pristojno, da grad izgleda dobro, da imamo dobre i kvalitetne uslove za život u gradu, da se bavimo sportom, da imamo mogućnosti za zapošljavanje, za zaradu,
za podršku mladim ljudima i zato je i slogan svečane akademije koja je otkazana, ali će nadam se biti održana u januaru, bila Pirot dobro mesto za život. Ja stvarno mislim da je Pirot dobro mesto za život, ali da ga tako treba i promovisati. Ako ga promovišemo da je to loše mesto, da ljudi treba da odlaze, onda ćemo imati te rezultate koje imamo. A mislim da imamo mnogo argumenta da kažemo da je Pirot dobro mesto za život. A koliko je važna tu saradnja sa ovim velikim korporacijama poput Michelina? Pa izuzetno je važno. Dakle, ponekad ljudi nisu ni svesni šta nam znači Michelin. Osim toga što 4000 ljudi direktno rade tamo, još duplo veći broj posredno radi. Kada ljudi u Michelinu prime platu, to se oseti i u piljari, jer onda ona mora da zaposli nove radnike i kod frizera i ne znam, kod banaka i tako dalje, tako dalje. Na kraju pogledajte šta je sve u Pirotu urađeno, formirano je čitavo novo naselje, Zapadni Kej, nema stana koji nije prodat, došao je shopping centar, došao je Lidl, formirano je čitavo novo naselje, Senjak, koje takođe se razvilo, koje nije postojalo, tamo je sagrađena i bolnica, nova privatna, što je takođe po meni dobro i kompatibilno je za zdravstvo u našem kraju, dakle treba podići i nivo zdravstva i nivo obrazovanja. Kažem, ponavljam, sve u narednom periodu treba gledati kroz tu prizmu populacionih mera, jer kroz populacionu politiku gledate sve, i sport i uslove za bavljanje sportom, i obrazovanje, i predškolsko obrazovanje, i fakultete, i gde igrate fudbal, gde idete u pozorište, gde radite, koliko zarađujete, sve možemo da gledamo kroz prizmu te populacione politike i nama je cilj da se taj trend depopulacije zaustavi. Bar da se zaustavi, da ne idemo dalje u minus. Pomenuli ste Lidl, u gradu se priča da u Pirot dolazi još jedan lanac prodajni, ali da je u pitanju ruski lanac prodaje i da će se to desiti pored kasarne. Da, kakve su vaše informacije? Takve informacije imam i ja, treba je da proradi pre nove godine, verovatno će tokom januara ili polovinom januara. To je u delu prema Poljskoj Žani preko puta ove nove benzinske pumpe Knez. E sad, da pitam o još jednoj stvari o kojoj se puno priča i u Srbiji, a boga mi i u Pirotu. To je priča sa migrantima. Dakle, svedoci smo svi da je zaista nevjerojatna količina ljudi prošla kroz Pirot. Kako ste zadovoljni, kako je granična policija, naša policija rešavala čitavu tu situaciju? Ja tu imali smo neka hapšenja sad pored Subotice. To se u Pirotu ipak, takve stvari se nisu dešavale. Pa mislim da naša granica funkcioniše onako kako mora, da MUP dobro reaguje. Mi smo otvorili prihvatni centar na 4. kilometru kad se pojavio veći broj, kada se smanji broj, zatvorimo taj centar. Veoma je dobro što imamo pomoć Frontexa, to je EU policija, da tako kažem, policajci iz drugih zemalja dolaze i pomažu našoj graničnoj policiji. Tu su pripadnici često iz Bugarske, Slovačke, Nemačke, Hrvatske. Mislim da čak na neki način mali i oni doprinese u ekonomiji grada. Pogledajte kolike su cene stanova ili koliko je cene iznajmljivanja. Naravno, pomažu nam mnogo i bugarski turisti koji svakog vikenda preplave Pirot, što je takođe dobro. Ali ovaj problem sa migrantima je problem Evrope. I time upravlja takođe država. Mi se samo nadamo da neće biti problema kao što ih do sada nije bilo. Viđamo ih po gradu, smestimo ih u neki prihvatni centar, damo mi iz lokalne samouprave novac za autobuse, za prevoz prema Subotici ili prema drugim centrima. Mi smo prolazna ruta. Jednostavno smo prolazna ruta. Dokle će to da traje, Bog pita. Jedna od stvari koje ste najavljivali još pre mesec dana je povratak vojske u Pirotsku kasarnu kao jedna od stvari koja će biti jako značajna za Pirot. Kako tu stoje stvari? Pa nisam najavljivao, nego sam izražavao želje. Dakle, moja želja i mislim da bi za to trebao grad da se bori da pored ovih raznih populacionih mera koje ćemo sigurno uvesti za infrastrukturu koju gradimo, za neko preformatiranje naših odnosa prema tom problemu, da su dve stvari sigurno veoma bitne. A to je otvaranje fakulteta u Pirotu i povratak vojske u Pirotu. Što se tiče povratka vojske, vi znate da je počela da se rekonstruiše, odnosno da je počela da se rekonstruiše jedan objekat u okviru kasarne, što su dobri signali. Ja mislim da će se vojska vratiti. Sad, kad i u kom trenutku, pitanje je, verovatno to zavisi možda i od
zakona o obaveznom služenju vojnog roka. Ako se to donese, onda će se sigurno vratiti vojska u određenom broju u Pirot. Ja se nadam da će i bez toga. Ja sam razgovarao o tome i sa komandantom kopnene vojske Simovićem više puta i sa načelnikom generalštaba Mojsilovićem koji je, da vas podsjetim, u septembru na odavanju počasti srpskih na srpskom i grčkom vojničkom groblju bio prisutan. Neformalno, ali hoću i formalno da razgovaram i sa novim ministrom odbrane. Ako se sećate, još kad je ministar odbrane Bratislav Gašić bio, mi smo obišli vojsku, podelili određeni broj ključeva za rešavanje stambenog pitanja za pripadnike vojske i pokrenuli tu priču i ja se nadam da će do toga doći. Što se tiče ovog drugog, otvaranje fakulteta, i tu sam pokrenuo neke razgovore i sa premijerkom Anom Brnabić i sa ministrom prosvete. Očekujem da u toku januara razgovaram sa njim lično o tome i sa rektorom Niškog univerziteta. Pričamo o državnim ili privatnim univerzitetima? O državnom, da. Ja mislim da je ideja da se otvori fakultet u Pirotu ideja koja je kompatibilna sa pričom razvoja Niškog univerziteta. Ja imam troje dece, dva sina su mi na FON-u u Beogradu. I bojim se da nijedan od njih neće se vratiti u Pirot i završio FON i već imaju ponude za posao. A Niški univerzitet nema FON. I veliki broj ljudi sa ovog teritorija, iz Niša, iz Pirota, iz Zaječara, iz Leskovca, dakle iz čitavih tih centara regiona, idu i studiraju u FON-u u Beogradu. I kad pričamo o fakultetu, kažem da je to kompatibilna prednost Niškog univerziteta. I to im kažem, ako je depopulacija ovog regiona u pitanju, ovo je jedno od rešenja. Ako je razvoj privrede u pitanju, pogotovo IT sektora, ovo je jedno od rešenja. Ako je komparativna prednost, odnosno nedostatak Niškog univerziteta, odnosno na Beogradski univerzitet u pitanju, to je nedostatak FON-a, ovo je jedno od rešenja. Ajmo ljudi da sednemo i da kažemo da li možemo da otvorimo FON u okviru Niškog univerziteta i da li to može da bude u Pirotu. Ja sam pokrenuo tu priču i razgovarajuću sa svima i teško da mogu da čujem neki ubedljivi razlog koji govori u prilog, kontra prilog ove moje ideje. Dakle, ako imate u okviru Niškog univerziteta učiteljski fakultet u Vranju, tehnološki u Leskovcu, poljoprivredni u Kruševcu, što ne bi bio fakultet organizacionih nauka koji nedostaje Niškom univerzitetu, oformljen u Pirotu. Ima li Pirot te infrastrukturne kapacitete za fakultet u smislu gde će se držati predavanja i sve to? Pa mi računamo na logistiku Pedagoške akademije, pored nje je srednja stručna škola, ako treba i nju ćemo preseliti, ako je to potrebno, naravno. Imamo staru školu Vuka Karadžića, koju dugo ne rekonstruišemo upravo zbog tih namera da vidimo šta je srž rekonstrukcije, šta će se dešavati tamo, mislim da je to izuzetno dobra zgrada za te stvari. Imamo dom za učenike u okviru mlekarske škole koji možda bude povećan. Dakle, mislim da osnovne logističke preduslove imamo, mnogo veći problemi su kadrovi. Znači, moramo da napravimo bazu kadrova sa Niškog univerziteta koji će početi da rade na tom fakultetu, a onda da odnegujemo i čitavu bazu naših kadrova. I nije samo fakultet to što će ovde doći deca da studiraju, naravno, to je ono što će najviše ljudi da vide, ali to je negovanje čitave baze kadrova, asistenata, saradnika u nastavi, profesora, doktora nauka, znači čitav taj život u obrazovanju se u gradu promeni kada imate fakultet. Sutra ćemo moći da učestvujemo u nekim projektima mnogo ozbiljnije prirode. Mi smo sada kao lokalna samouprava par puta bili saradnici, odnosno partneri Niškom univerzitetu i Ekonomskom fakultetu na Erasmus projektima koji finansira direktno Evropska unija, koji su vredni, boga mi, milion, dva i više, milion eura. Sad će to možda da radi i Pirot, ako sve to ima. Dakle, to je neki veliki preokret ako do toga dođe. Ja zaista ne vidim šta može da se uzme kao kontrargument. Ali, ajde, znači, da sad čekamo razgovor sa ministrom prosvete i sa Niškim univerzitetom. Kada pričamo već o tome i o Univerzitetu Pirot, tokom ove godine ostvario, čini mi se, nikad bližu saradnju sa fakultetima umetnosti i to sa onim elitnim, dakle, u Beogradu. Ono što takođe privlači pažnju Piroćanaca je broj serija koji se snima u našem gradu. I kada pričamo već o tome, gimnazija je otvorila već par godina jedno potpuno novo odelenje koje bi na neki način moglo da usmerava decu ka tome. Kako ste zadovoljni kako ta priča ide? Pa mi smo se pre par godina
to ne znam koliko ljudi znaju, u Pirotu sertifikovali kao film friendly grad, a to znači da smo otvoreni za snimanje i serija i filmova, da... Sada skoro da nema serije da ne kažete evo ga ovaj Piroćanac kao statista, ili? Da, da naša lokalna preduzeća, naša lokalna samouprava pruža logističku pomoć ljudima koji snimaju filmove i serije i to je baš 2022. Godine, čini mi se, nekako došlo u pik interesovanja jer je nekoliko serija paralelno, što domaćih, čak i jedna strana snimana u Pirotu. I naravno tu je doprinulo i to novo odeljenje u gimnaziji i mislim da to treba nastaviti tako, jer to je neka vrsta zamajca. Sad svi ljudi koji se bave tom problematikom čuju da je smeštaj u Pirotu dobar, da je lokalna samouprava proaktivna, da, ne znam, scenografija na teritoriji Stare planine u nekim selama i uopšte prirodnim lepotama je okej, i tako dalje, i tako dalje. To može samo da doprinese u svakom pogledu dobro Pirotu, i u turističkom pogledu, i ne znam, u promotivnom pogledu, i u ekonomskom. Ljudi, pazite, ljudi su u Dobrom Dolu uložili u rekonstrukciju onih objekata više od 100.000 eura. Mi smo asfaltirali deo puta, a plus smeštaja, plus hrana, plus cateringa, plus reklama i tako dalje, i tako dalje. Dakle, filmska industrija je u svetu dosta profitabilna. Ja bih volao da se to poveće u Pirotu, da ne bude sporadično kao do sada, nego da se poveće. Ali za to treba i mnogo infrastrukture. Vi treba imate ozbiljne filmske studije u Sofiji. Kad je, na primjer, kada je bio koncert Saše Kovačevića, on mi je govorio da je najozbiljnije svoje spotove snimao u Sofiji. Na primjer, a mi smo mislili da radi ili u Beogradu ili negdje u inostranstvu. Da. Dobro, da se okrenemo mi ipak i budućnosti. Obično je kraj godine prilike i da se najave neke stvari koje se planiraju za sljedeću godinu. Pre nego što počnemo o tome, kako ste zadovoljni realizacijom budžeta za ovu 2022. godinu i kako će izgledati ovaj za narednu? Pa, u rezultatima budžeta možemo da budemo prezadovoljni, stvarno. Dakle, imali smo 4 rebalansa i od izvornog budžeta koji je bio ispod 2 milijarde stigli smo do 3 milijarde budžeta. Ostvarenje budžeta je preko 98%. Sve što smo ugovorili smo platili. Dakle, nemamo nikakva zaostala potraživanja. Sve što je stiglo na naplatu je plaćeno. Imamo dosta i nekih prenešenih obaveza zbog saradnje sa ministarstvima ili sa drugim donatorima što ćemo realizovati tokom 2023. godine. I ako ne bude većih problema u funkcionisanju privrede, zarada, mislim da ćemo i u 2023. godini imati rebalanse naviše. Postoji neka bojazan svuda u svetu, koliko vidim, i među velikim donatorima i među velikim poslodavcima, da 2023. godina će biti nešto slabija, ali vidjet ćemo. Za sada je kod nas sve dobro. Direktna posledica rata u Ukrajini ili nešto drugo? Pa ja mislim da da, direktna posledica rata u Ukrajini i čitavog tog nekog pesimizma u svetskoj ekonomiji oko zahlađivanja ekonomija u čitavom svetu. Verovatno vi možete da čitate na nekim sajtovima šta pričaju i šta promoziraju ekonomiste iz Amerike. To se preliva i na Evropu, to se preliva i na Srbiju, to se preliva i na Pirot. Pa mi smo deo sveta, to smo puno puta imali mogućnost da vidimo da smo deo sveta i da neke pozitivne ili negativne stvari u svetu se polako u većoj ili manjoj meri prenesu i kod nas. Kada već to pominjete, očigledno da kupovna moć građana svuda u svetu pada, pa je tako i u Srbiji. Kada pričamo o tome, neka poskupljenja, kako smo mogli da čujemo i na samoj sjednici Skupštine opštine, su neminovna. Koliko mislite da će ona pogoditi građane Pirota? Pa pogodit će ih sigurno. I povećavaju se i plate i penzije, ali povećavaju se i cene. Dakle, nekako, ako nije povećanje kupovne moći, bar da ne bude slabljenje kupovne moći. Tu se negde držimo. Mi smo se trudili da naša javno-komunalna preduzeća imaju niža povećanja nego što je povećanje zarada, dakle da realno povećanje zarada bude veće. Nažalost, morali smo da povećamo i ekonomsku cenu boravka dece u vrtiću. Da, bilo je negde 20.000 i 21.000, sad je 25.000, ali to sa druge strane znači da mi moramo da izdvojimo i mnogo više novca u budžetu. Dakle, mi 80% od boravka svakog deteta u budžetu finansiramo iz gradskog budžeta. Ako roditelj treba da plati 25.000 dinara ekonomsku cenu, on plati u stvari 20%, to je 5.000, a mi platimo 20.000 dinara direktno vrtiću. I mi smo ove godine povećali davanja za decu za negde 30-40 miliona dinara za naš vrtić. Pored toga, da napomenemo i to, mislim da znaju, ali ajde da ponovimo, da ćemo u okviru pedagoške škole otvoriti dva odeljenja
u okviru našeg vrtića, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, dakle tamo treba da obezbedimo i subvenciju za boravak te dece, ali i za zapošljavanje radnika. 50-oro mališana znači dve ili tri vaspitačice, dve servirke, čistačice i tako dalje, spremanje hrane, a želimo da subvencionišemo i decu koje idu u privatni vrtić, koji bi trebao da počne da radi u februaru i mi ćemo već u januaru imati javni poziv roditelja za upis u naš vrtić Čika Jova Zmaj, a posle toga javni poziv za roditelje koji žele da upišu decu u ovaj privatni vrtić. Tamo ćemo subvencionisati 80% od naše ekonomske cene. Možda će njihova ekonomska cena biti veća, ali mi ćemo subvencionisati 20.000 dinara po detetu. Tako da će roditelji u državnom vrtiću, u našem vrtiću, doplaćivati 5.000 dinara, a u ovom vrtiću može da se desi da doplaćuju i više. Sad, kako to oni pravdaju, verovatno boljim tretmanom ili možda sa većom ponudom van nastavnih aktivnosti, ali da to ljudi znaju da smo prema svoje deci ravnopravni i da toliko uplaćujemo. Kada već pričamo o tim nekim novinama, Pirot je tokom ove godine dobio i prvu privatnu bolnicu. Dakle, to je nešto što do sada nije bilo u našem gradu, iako u većim gradovima to je neka, sada već čini mi se i standardna praksa. Koliko će to donekle smanjiti pritisak na Pirotsku bolnicu? Ja mislim da će smanjiti pritisak na Pirotsku bolnicu, da će ponuditi viši standard zdravstvene zaštite i da polako negujemo kulturu kod ljudi da se osiguravaju preko osiguravajućih kuća i u tom domenu zdravstvenog osiguranja. To je, na primjer, prisutno u nekim većim kompanijama i ljudi koji dolaze sa strane da vrše preglede, sada će moći u ovoj privatnoj klinici da to vrše i te preglede i stručne konsultacije i možda konekcija sa nekim lekarima koji nisu lako dostupni u Pirotu. Dakle, taj viši nivo zdravstvene zaštite je sigurno dobar. To nije nikakva konkurencija državnom zdravstvu. Svaki lekar koji radi u državnom zdravstvu će morati da ostvari svoje norme da bi dobio saglasnost da radi u privatnom zdravstvu. I dalje će državno zdravstvo funkcionisati i u najvećoj meri zbrinjavati ljude, a ovo je, da kažem, viši nivo zdravstvene zaštite ukoliko bude potrebno za ne daj Bože, da ne morate da idete u Beograd, da jurite privatne poliklinike, nego da to možete da uradite u Pirotu. Najavio sam da ćemo popričati šta izvedete od glavnih planova za 2023. godinu kada je u pitanju lokalna samouprava. Pa mi ćemo sigurno uložiti dosta novca u nastavak sređivanja infrastrukture. Želimo da zaista do svakog sela, zaseoka i prigradskog naselja dođemo sa infrastrukturom, a to znači da tamo gde je problematična voda da menjamo mreže, da asfaltiramo ulice, da uvodimo kanalizaciju, ali sigurno će najveći investicioni poduhvati u 2023. godini biti početak izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, početak izgradnja kompostane i novog tela deponije, uređenje centra za sekundarnu separaciju otpada, pre svega građevinskog otpada i početak rada kupališnog kompleksa. Sve ostalo ćemo prilagođavati zahtevima mesnih zajednica, postojećoj projektnoj dokumentaciji, očekujemo i neke razgovore sa nekim ministarstvima. Biće verovatno i konkurs prekogranične saradnje otvoren u prvoj polovini sledeće godine, pa ćemo konkurisati za neke projekte. Tako da, mislim, nastavljamo nekako logično onako kako smo i do sada radili. Neke projekte koje imamo nastavljamo, neke projekte pripremamo, za neke radimo projektnu dokumentaciju i rešavamo imovinske odnose. Predstoji nam i da sa Direkcijom za imovinu razgovaramo i pregovaramo i ubedimo ih da nam prenese imovinu kod starog buvljaka nekadašnjeg na izlazu, odnosno ulazu u tunel Sarlah, jer tu želimo da radimo projektnu dokumentaciju za izradu autobuske stanice. Imamo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju pijace u Tijabari. To su nam radili ljudi iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Imamo projektnu dokumentaciju za izgradnju muzeja Ćilima, odnosno objekta Bele mačke. Dakle, imamo dosta projektne dokumentacije. Odakle budu izvori finansiranja, tako ćemo kandidovati. Nadam se da ćemo uspešno završiti sajamski prostor i pustiti ga u funkciju. Dakle, ima mnogo, mnogo projekata, ima mnogo, mnogo toga što ćemo da radimo i naravno ima mnogo i zahteva. Evo sad ste sami pomenuli, na primjer, jedan veliki zalogaj, boga mi nije ni zalogaj, nego baš veliki, veliki projekat, a to je rekonstrukcija stadiona. E sada moram i da vas pitam, sreo me čovjek na ulici koga ne znam, ali je jako pristojan bio i zamolio me kada radim sa vama intervju da vas obavezno pitam, postoji li ikakva mogućnost da Pirot dobije dom za stare?
Da, i to je nešto o čemu razmišljamo i radimo. To je druga stvar koju želimo da pričamo sa nadležnim ministarstvima i sa ministarstvom za rad i boračka pitanja, ali sa novim ministarstvom koji vodi gospođa Darija Kisić. Uh-huh. Dakle, to je potreba grada, definitivno. I u tom pravcu treba razmišljati. Dakle, imamo neke studije i našeg centra za socijalni rad, ali to također nije lako. Od pronalaženja lokacije do definisanje veličine prostora do toga ko će finansirati ne samo izgradnju, nego i funkcionisanje, ali to je jedan od projekata na kome radimo i razmišljamo kako ga realizovati. Bližimo se polako kraju emisije. Za kraj želeo bih da vas pitam, posle par godina pauze vraća se i sajam pirotske peglane i kobasice, praktično događaj kada imamo najveći broj turista u našem gradu. Kako ste zadovoljni kako je napredovao turizam u posljednjih par godina, s obzirom na ono što se dešavalo i sa koronom? Sada nadamo se da se sve već polako sve vraća u normalno. Pa mi smo najuspešniji sajam pirotske peglane i kobasice imali neposredno pred koronu, da, 2020. godine. 10.000 ljudi u jednom danu i posle toga, negde početkom februara, su već počele prve informacije o tom COVID-u i onda je naišao, trebali su da naiđu izbori lokalni, pa je to odloženo zbog COVID-a. 2020. godine je ispala dosta problematično. Sad se, ja mislim, vraćamo ponovo u normalu. Sajam pirotske peglane i kobasice je sigurno manifestacija koja obeležava turističku ponudu tokom cele godine što se tiče Pirota, ali ako je nešto COVID dobro doneo je to što je Pirot izašao u prvi plan i što je Stara planina izašla u prvi plan i nemate sajta, nemate nekog ozbiljnog i gastronomskog vodiča, turističkog vodiča koji Staru planinu ne stavlja u prvi plan. I ogroman je porast prenoćišta u Pirotu. Pre nekih 10 godina imali smo 4.000 prenoćišta godišnje, sada ih imamo preko 50.000, to je ogroman porast, a još koliko hiljada turista su tu u Pirotu koji ne prenoće ili koji se ne registruju. Pogledajte samo, osim rekonstrukcije i renoviranja hotela, vi imate i nove male motele i u ulici Srpskih vladara i ulici Nikole Pašića i po ulici Cara Dušana. Imate mnogo, mnogo ponude stana na dan, što ranije u Pirotu nije ni postojalo. Dakle, ogroman broj ljudi je počelo da na neki način prihoduje ili osnovni prihod ili dodatni prihod od turizma. Imate ogroman broj ponuda da možete da spavate na Staroj planini. Mi već drugu godinu za redom dajemo novac ljudima koji su registrovali svoje turističke objekte i koji se bave ruralnom turizmom na Staroj planini. Mislim da je to izuzetno dobar potez. Nije tu samo Topli Do, tu je i Dojkinci, tu je, ne znam, tu je i selo Slavinja i mnoga druga sela, da ih sad ne pominjem. Ono što smo mi uradili u turizmu vezano za rekonstrukciju karaule u Dojkincima je također primjer kako renovirati i kako ponovo vratiti život na Staru planinu kada su sela u pitanju i turizam. I evo da ne zaboravimo da kažemo, kupili smo i objekat na Vrelu. Neposredno pre nekoliko dana, pre nove godine, smo kupili, potpisali kod notara i platili ljudima iz Subnora kompletan iznos od 7,5 miliona dinara i tu treba u narednom periodu da radimo projektnu dokumentaciju, da vidimo koliko taj objekat na Vrelu možemo da proširimo i on će sigurno biti još jedan zamajac dešavanja turističkih oko Vrela. To je jedan od najlepših objekata sigurno koji Pirot ima na okuci reke, na ušću dveju reke i ja sam vrlo zadovoljan što smo ga u ime lokalne samouprave kupili. I kada pogledate koliko smo mi i koliko je u vreme mojih mandata lokalna samouprava za građane Pirota kupila novih objekata, ja mislim da ne možemo da pobrojimo. A rekli smo stadion, dom vojske, ne znam, stari dom je na strelište gde se održava vašar, strelište tamo iza gde se radi sad poligon, karaula Dojkinci, objekat na Vrelu, umjetnine 1. maja i tako dalje, i tako dalje. Za sve to smo uvećali imovinu svih građana Pirota i mislim da je to velika, velika stvar. Rasti broj sajma, ovo je moje posljednje pitanje, u našem gradu prošle godine imali smo i sajam sira i kočkavalja koji je izazvao zaista veliko interesovanje, nažalost bila je i jaka kiša tog dana pa je bila poprilična gužva ovdje u Domu kulture s obzirom da je zbog svega toga mora da se prebaci. Imali smo izložbu ćilima koja je bila nekog sajamskog praktično tipa. Vi ste najavili otvaranje novog sajamskog prostora praktično sljedeće godine. Ali se zna kako će sve to izgledati i kada će početi sa radom?
Pa da, najpre da završimo rekonstrukciju sajamskog prostora, ideja je da taj prostor bude kontinuirano upotrebljivan tokom cele godine. I vidite, oko svih tih aktivnosti, sajamski prostor, vrti se neka mala ekonomija. Turizam nije baš ni mala velika. Mm-hmm. Snimanje filmova takođe. Ne znam, sajam peglanih kobasica, ogromna manifestacija. IT sektor, vrti se neka priča. Ruralni turizam, poljoprivreda, nismo je pomenuli. Dakle, mnogo toga smo mi pokrenuli gde ljudi mogu da dođu do osnovnog dohotka, da se time bave, ili do dopunskog dohotka. Ako pogledate Pirot pre 20 i više godina, imali smo 1. maj, Tigar i to je to. Sada, pored toga što imamo veliku korporaciju Tigar Tires i Tigrade, imamo sijaset ponuda za biznis, za takozvano samozapošljavanje, za mala i srednja preduzeća, i mislim da ljudi u Pirotu koji žele da rade mogu da dođu do toga da budu sami sebi gazde ili da naravno rade u nekoj od ovih kompanija, ali da ponuda u Pirotu za posao ima i tekako. Televizija Pirot će ovog puta novogodišnji program realizovati za Srpsku novu godinu 13. januara kada bude veliki koncert ovde kod nas na trgu. Nadam se da ćemo se i tada videti u studiju, tradicionalno u studiju Televizije Pirot, pa ćemo i tada birati događaj godine. A ja za kraj, naravno, ipak, s obzirom da je ovo kraj kalendarske godine, želim da vas pitam šta želite pre svega Piroćancima za novu godinu. Pa ja im želim, kao i svake godine, mirnu godinu, godinu punu zdravlja i da imamo malo više razloga za osmeh i za radost. Evo, nekako smo svi otišli u krajnost da se mrštimo, da nalazimo neke povode da smo neraspoloženi, ajmo da nalazimo male povode za uživanje u životu. Evo, to im želim za 2023. godinu i za nadalje, da smo živi i zdravi i da se smejemo. Hvala vam što ste i ovog puta bili gost Televizije Pirot. Hvala i vama. Poštovani gledalci, ovo je bila posljednja ovogodišnja emisija Oni kažu. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam, naravno želim vam i sreće novogodišnje praznike, a naravno vidimo se i tokom sljedeće godine, a 13. januara pozivam vas da budete ponovo sa nama i da pratite novogodišnji program Televizije Pirot. Hvala još jednom i prijatno.